Poštovana predsednice Skupštine, potpredsednici, dragi narodni poslanici, želim da vam kažem da sve mere koje smo doneli i koje smo sproveli, uradili smo sa jasnim ciljem. A taj cilj je bio da spasimo ljudske živote i da sačuvamo zdravlje građana Srbije. Rezultat možete i sami da vidite i vidi ga cela Srbija, što je nama najbitnije. Na početku smo vam rekli da nam je to cilj, da želimo da se spasi svaki ljudski život, da se spasi zdravlje i da onda budete svi u prilici da se bavite i politikom i svim drugim stvarima kojim žele ljudi da se bave. Sa ove tačke gledišta, sve ove mere koje smo sproveli do danas, isto bi uradili i danas. Uradili iz razloga jer te mere su dale rezultat i te mere su nešto što je struka odlučila da je najbolje. Želim ovom prilikom da se zahvalim svim našim stručnjacima koji su učestvovali u ovome, da se zahvalim svim građanima Srbije koji su poslušali i zahvaljujući njima danas imamo ove rezultate koje imamo. Što se tiče napada na naše zdravstvene radnike, ja ću vam samo reći jednu stvar. Oni nemaju vremena da odgovaraju na to i oni će nastaviti da se bave svojim poslom, da pomažu ljudima i da ih leče. A ovi koji ih napadaju, slobodno neka nastave i to govori o njima. I želim da vas podsjetim na jednu izuzetno bitnu stvar, na koju, čini mi se, već počinjemo da zaboravljamo. A to je da ćemo mi sa ovim koronavirusom morati u dogledno vreme da nastavimo da živimo. Da on ne može da nestane, da ne možemo da se pravimo da nije tu i da se pravimo da to nije opasnost. Svi budući rezultati koje budemo imali zavisiće u najvećoj meri od nas samih. Od toga kako budemo shvatili, odnosno ako budemo shvatili da je koronavirus tu i ako se budemo pridržavali mera koje preporučuje struka. Nemojte da mislite da će koronavirus sam od sebe da ode, da može nekog da zaobiđe, da će tolerisati ponašanje koje pogoduje da se prenosi virus. Ako ne budemo to poštovali, mnogo je veća verovatnoća da ćemo biti pozitivni, da ćemo biti zaraženi i mnogo je veća verovatnoća da ćemo imati neke teže oblike, da ćemo imati komplikacije i, ne daj Bože, da neko mora da završi na respirator, a neko bi onda i umro. Prema tome, mislim da ova priča nije završena, da ova priča nije ni blizu kraja. I zamolio bih vas da imate to na umu. Da sve druge stvari pokušate da stavite sa strane. Da pomognemo jedni drugima. Da uradimo ono što se očekuje od nas. Kao jednih ozbiljnih ljudi, organizovanih ljudi i ljudi koji hoće da žele najbolje i sebi i svima oko nas. Bez toga ovo vrlo brzo može sve da padne u vodu, sve što smo uradili do sada. Vrlo brzo. Svako opuštanje može preskupo da nas košta. Prema tome, molim vas, razmišljajte o tome. Biće vremena za sve drugo. Apsolutno će biti vremena.
ali moći će ljudi da se bave drugim stvarima, samo pod uslovom da prežive i da ostanu zdravi. Ajde bar oko toga da se ujedinimo, da dođemo do tog cilja, da nam što više ljudi preživi, da bude zdravo, a onda može sve ostalo da se radi. Još jednom, neizmjerna zahvalnost svim medicinskim radnicima, svim policajcima, svim vojnicima koji učestvuju u ovome. Mnogi od njih nedeljama nisu kod svojih kuća, nisu sa svojom porodicom. U nekom drugom su mestu, provode u intenzivnim negama, pod skafanderima, sate i sate, spašavajući ljudske živote. Imajte bar malo obzira prema tome. Ako mogu oni to da rade, pa zar je nama teško da se pridržavamo osnovnih mera, da držimo distancu, da nosimo maske i da ne radimo sve one stvari koje su neophodne da bi sprečili širenje virusa koji je tu, koji je sa nama. Molim vas, imajte samo to na umu. Hvala vam još jednom.